U Londonu danas počinje svetsko prvenstvo u atletici. Oko 2000 sportista iz više od 200 zemalja biće na borilištu koje je bio domaćin olimpijskih igara i Dijamantske lige. Za navijače je pripremljeno više od milion ulaznica. Ivana Španović će imati kvalifikacije 9. augusta, a finale skoka u dalje 11. augusta. Za velika očekivanja javnosti sama je kriva. Najbolja srpska atletičarka iz godine u godinu pomera granice samo u poslednja dva leta, popravila je lični rekord za 23 cm. Daljina 7.24 kojom je zimus triumfovala na prvenstvu Evrope u Beogradu, treći rezultat svih vremena, a najbolji ove godine u svetu. Srpska heroina je na prethodne dve smotre najboljih skakačica planete na otvorenom bila treća. Zajedno sa trenerom Goranom Obradovićem konstantno napreduje, a glad za uspehom veća je nego prvog dana kada je kročila na tartan stazu. Od tada do danas navike nije promenila. Naporan rad pre takmičenja, koncentracija tokom nastupa, a kada se sve završi odmor na Dunavu. Drugačije ova 27-godišnja Zrenjaninka ne ume, a i zašto bi menjala oprobani recept za uspeh? Kaže da jednom nedeljno jede ono što najviše voli, a da se u ostalih 6 dana pridržava saveta stručnjaka. Aktualna šampionka Dijamantske lige na poslednjih 9 velikih takmičenja osvajala medalje, obradovala milione navijača, a iako su je povrede ometale u pripremama za svetsko prvenstvo u Londonu, cilj je ostao isti. Zlato oko vrata i himna Srbije, za nju, navijače i sve prisutne na olimpijskom stadionu. Put ka vrhu, Španovićeva će započeti 6. takmičarskog dana, u sredu 9. augusta, kada su na programu kvalifikacije. Finale u petak 11. augusta. Ivanu i još 2000 atletičara iz 200 zemalja moći ćete da gledate na programima RTS-a u narednih 10 dana.